Кит, твой квадрокоптер я так укул. Эй, пази! Изгубила сам контролу. О-оу! Шта радите овде, безобразнице? О-оу! Очигледно имамо проблем. Што је то? Научићу ја вас памети. Узимам ово себи. Јао, моја омилена играчка. Еј, погледајте! Заборавио је да затвори прозор. Желим да вратим свој квадрокоптер. Ко ће поће са мном? Наравно да ћемо сви. Ја идем прва. Хајде, а ја чувам вас. Gotovo, unutra smo. Wow, koliko igračaka. A evo mog kvadrokoptera. Super, a ja ću uzeti ovo. Hej, pogledajte, ovdje je Sef sa upitnikom. Pitam se šta je tamo. Oho! Jesmo li upali u challenge? Super. Mogu li ja da počnem? Da vidim šta je unutra. Fuj, hrana za bebe. Odvratno. Već sam odrasla za to. Miriše gadno. Neću to jesti. Ne krši pravila. Hajde, jedi. U redu. Morat ću to da uradim. Hajde, mogu ja to? Odvratno. Gotovo. Dosta sam jela. Kate, ti si sljedeća. Da vidimo. Oho. Gomila Twixa. Želim da pojedem to sve. Njam, njam. To je prelepo. Hej, daj nama, molim te. Ne, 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 to je moje. Rekla sam ne. A vi imate svoje sefove. Pa dobro. Ovdje treba da bude nešto neobično. Što? Flašica za bebe? Pa dobro, da vidimo kako to radi. Sucla mi ne treba. Hej, boli me. A ovo ću uzeti sebi. Sa mlekom će biti još ukusnije. Super. Popit ću mleko do kraja. Sviđa mi se. Šta? Ko mi je uzeo jedan štapić? Jo, nešto se dešava. Mija, šta ti je? Ostala je mala beba. Šta da radimo? U redu. Mala, dođi ovamo. Smiri se. Ne pomaže. Kakav užas. Šta da radimo? Znam. Hajde da je nahranimo mojom hranom. Hajde, dušo. Kašika za mamu. Dobra, devojčica. Bravo. Jo, opet joj se nešto dešava. O, ponovo si odrasla. Koliko brzo rastu tuđa deca. Ja ću biti prva. Okay. Šta? Stvarno? Kakav užas. Da li su to crve? To sigurno neću jesti. E, pa ne može tako. Jedi. Fuj, to je sigurno najgori dan u mom životu. Ali nema šta da se radi. O ne, ovo je još gore nego što izgleda. Odvratno. Gotovo, probala sam. Ne, ne, moraš dobro da probaš. U redu. A, strašno. Jao, povratit ću. Skoro sam završila. Gotovo, uspela sam. Sad ti mi je. U redu, krećem. Opa, izgleda da imam nešto ukusno. Da vidim. To je prsten. Baš je lep i modran. Čekajte malo. Da li je stih? Da, baš je ukusan. Šta? Nema više? Jao. Super, sad je more. Šta je tamo? Je li to knjiga? Baš je čudna. Wow, izgleda da je magična. Kako radi? Sad ću pročitati neku čaroliju. Naprimjer, ovu.
Čudno, ništa se ne dešava. Suzy, tvoje naočare, kao nove su. Wow, knjiga radi. Da, sad je moj red. Da vidim. Juhu, sad ponovno imam prsten. Cool. Hoću i ja da probam. Kate, tvoj tanir je ponovo pun. Šta? Nema šanse. Neću ih ponovo jesti. Hajde, hajde. Prijatno. Devojke, hajde uz pomoć papir, kamen, makaze da odlučimo ko će početi. Pobedila sam. Fuj, je li to sirova riba? Odvratno. Mia, vidi. Skloni je od mene. Bolje jedi. U redu, probat ću malo. Jao, kakav užas. Dosta mi je. Ne mogu više. Suzy, otvori sef. U redu, sad ću. Ovdje je nešto neobično. Kakav je to uređaj? Da li znate možda? Nemamo pojma. Pa dobro, Mia, sad ti. Da, otvaram. Wow, to su čokoladni kolači. Super. Baš ukusno. Da, da, i to je sve moje. Neverovatno. Hoćemo i mi. Oho, izgleda da u tom aparatu ima nekog. Pritisnut ću dugme. Jao, to je duh. Hej, krade mi kolače. Zdravo, kolači su moja omiljena hrana. Hej, duh, to su moje kolači. Vrati mi odmah. Imam ideju. Hej, gospodine duh. Evo tvoj kolača, vidi. Ovdje. Letim. Da, imam te. Sad nećeš izaći. Hej, hajde da ga vratimo u tu kutiju. Odlična ideja, hajde. To uspjela. Bravo, devojke, mi smo odličan tim. Radeći u timu, moći ćete da ispunite najteže zadatke. Lajkujte ovaj video i subscribeujte Barada da ne propustite nove izazove.